Deca su ove godine dosta spremnija u odnosu na prethodne generacije intelektualno. Mi smo baš zadovoljni ovom generacijom kako su se pokazali na testiranju. Međutim, ono što pravi problem prilikom testiranja jeste pažnja. Samim tim što više koriste telefone i dostupni su im neki digitalni sadržaji, njima popusti pažnja jer teže im je onda da se fokusiraju na neke statične sadržaje i da saslušaju do kraja instrukcije jer su oni navikli da im se brzo smenjuju slike, da je to sve šareno u boji. Tako da treba sve dozirano i sa nekom merom. Jer su oni još uvijek na tom uzrastu kada uče i usvajaju kroz igru neke konstruktorske igre, bilo da je to slaganje slagalice, da roditelj bude taj koji će zajedno sa svojim detetom da slaže, ali da istraje u tome da se ta radnja dovede do kraja. Također, jako je bitno posle nekog kraćeg perioda da se smenjuju aktivnosti. Naravno i mala pauza. Roditelji ne treba da očekuju od đaka prvaka koji dođe kući i umoran je i pun utisaka da odmah sedne i da nešto radi. Poželjno je da prvo odmori se, ruča, pa tek onda da uradi domaći. Naravno nekih 15-20 minuta, pa onda pauza. Mislim da je to onako neko najbolje rješenje. Ono što je jako bitno, da roditelj ne radi domaći svome detetu. Pustite dete i da pogreši. Nema veze jer oni na tom uzrastu uče kroz pokušaje i pogreške. Bolje i da pogreši, da nešto nije dobro. Svakako ne treba ići na kvantitet, nego na kvalitet. Trudite se kada krene već početno čitanje i pisanje, neka je to jedna rečenica lepo napisana, ali da roditelj bude zadovoljan i da pohvali napredak svog deteta, svakako bude problema i u pažnji. Ali to uvek kući može da se, kod kuće da se vežba tako što ćete dok detetu dajete neku instrukciju insistirati na tome da vas gleda, sluša, prati dok mu ne završite do kraja, isto tako da bude fokusiran na svog učitelja ili učiteljicu.